Dobrodošli. Ako ste naišli na ovaj video, znači da je pravo vreme da čujete neku poruku koja se u njemu nalazi. Ono što treba da čujemo uvek nas nađe i nađe način da dođe do nas u pravo vreme. Hajde da vidimo šta je tema ovog čitanja, čemu se ovde zapravo radi. Zanimljivo, imamo dve stvari. Imamo nešto što treba da otpustimo, nešto što moramo da na neki način žrtvujemo u našem životu, da ga se odreknemo, a što nam nije potrebno zapravo, samo se mi iz nekog razloga i dalje držimo za to. Dakle, razmislite šta je to što možete da ostavite za sobom. Da otpustite. Druga stvar, vama se nudi nešto potpuno novo. Imam utisak da je razlog što vas je ova poruka našla, jeste da vam skrene pažnju da zbog neke, da kažem, ili ogorčenosti, ili nečega što je preraslo već u neku vrstu samosažaljenja, neki negativan stav prema životu i nepoverenje prema životu. Zbog toga kao da postoji opasnost da propustite nešto što vam se upravo sada nudi. Nešto se pojavljuje u vašem životu. I zato je važno da otpustite emocije koje vas sprečavaju da se otvorite ka dobrom, da se otvorite ka tim nekim novim stvarima, da raširite ruke kako biste mogli da primite to. Pre svega da otpustite ono što vam ne služi i da ostavite prostor za neke nove stvari. Hajde da vidimo detaljnije. Da vidimo. Šta je to što treba da čujete upravo sada ako ste otvorili ovaj video. Pogledajte koliko neverovatno. Pogledajte koliko sličnosti u ove dve slike. Ovo je 10 mačeva. Ovo znači da je vašoj patnji došao kraj i da je vreme da zaboravite to ružno što se desilo, a vi ćete znati šta je. Druga stvar, opet, vreme je da otvorite oči i da shvatite da ste slobodni. Znači, ja ne mogu da verujem, zaista, pogledajte. Ovo je kao da su dve potpuno iste karte, i ovde i ovde. Jako slična suština. Nešto vas drži vezanim i nešto vas drži u uverenju da su stvari loše i da ne mogu da se promene, a zapravo vrlo lako možete da promenite to. Samo treba da skinete poves očiju, da shvatite da ste slobodni i da shvatite da možete da vrlo lako promenite situaciju. I ovde isto treba samo da otvorite oči za nešto što se već nalazi u vašoj okolini, u vašem okruženju, u vašem životu, već je ušlo u vaš život. I sada je trenutak kada treba da iskoristite te neke ili nove šanse, nove prilike, da date šansu nečemu novom u vašem životu, a da biste to uradili, morate da jednostavno završite neku epizodu vašeg života. Ona je već završena, ali da prestanete da i dalje se držite za te emocije neke gubitka ili izdaje ili nešto u tom stilu. Gotovo je. Krenite dalje. Hajde da vidimo još.
šta je to što treba upravo sada da čujete, o čemu se radi, šta je to što se pojavljuje za vas. Ovo je šansa za postavljanje nekih novih osnova, šansa za uspostavljanje ravnoteže. Ovo je možda ulazak u neko novo okruženje, u neki krug ljudi gdje ćete se osjećati zaista dobro i gdje ćete biti prihvaćeni, gdje ćete moći da slavite svoje uspehe i svoja postignuća i da slavite život jednostavno. Ovo je možda poziv da otvorite oči za te neke ljude u vašem životu koji vas možda negdje čekaju i žele da vam čestitaju ili žele da vam saopšte neke lepe vesti ili žele da zajedno uživate u nekim lepim stvarima. Da vidimo čemu ste. Imam utisak da izbegavate poziv za neko okupljanje ili za nešto, ne mora da bude okupljanje, ali nešto izbegavate jer ste previše zauzeti svojom nekom, da kažem, nekim zamišljenim obavezama. Obaveze su možda stvarne, ali vi mislite da vi ne možete da napravite prostora u svom životu za tu neku inspiraciju, pogledajte od svih ovih crnih sivih karata, nudi vam se nešto potpuno u jarkim bojama, radost. Kao da niste na toj vibraciji da biste mogli da to vidite. I šta dalje? Šta je još tu važno da čujete? Aha, evo. Pre svega, priuštite sebi neki odmor, častite se sa nečim, bukvalno idite u spa ili prošetajte po lepom vremenu, uživajte u prirodi, meditirajte, sanjarite, vizualizujte. Napravite pauzu. Nakon nekih stvari koje su se desile i koje su vas iscrpele, možda povredile, nekoga bukvalno dotukle, vreme je da obnovite svoju energiju. Razmislite šta biste mogli da uradite. Da se hranite zdravo, da date sebi više vremena za opuštanje, da zastanete i dišete jednostavno, da podignete svoju vibraciju i da razmislite šta je to što vam je pred nosom. Nešto lepo vam je pred nosom, nešto vam se nudi, nemojte to da odbijete zbog nekih prošlih stvari koje dalje utiču na neki način na vas. Hajde da vidimo još šta je tu važno. Dolazi vam jako brzo nešto ili neka ponuda ili neka informacija. Možda se stvari baš onako brzo iznenada odvijaju, pa vi nekako niste spremni, ali ovo je znak da treba da se pripremite jer dolazi vrlo brzo nešto pozitivno što treba da prihvatite. Ovo je također vreme da nađete ponovo zadovoljstvo u svakodnevnim malim stvarima, da uživate u procesu, da ako smatrate da nešto ne valja, da radite na tome da to popravite i da uživate u samom procesu rada na sebi i rada na nečemu što vas vodi ka nečemu boljem. Znači da se okrenete produktivnosti, da se prekine ta neka malodušnost koja dovodi do gubitka motivacije.
Ovo je veliki, veliki podstrek, velika motivacija, neki poziv, da li bukvalno, neko će stvarno da primi poziv bukvalno od nekoga za nešto, neko će prosto da oseti neki novi nalet, inspiracije, motivacije u svojim nekim aktivnostima, svakodnevnim, neophodnim, kako biste došli dolazimo znači do onog što je sama suština. Ovo je neki veliki uspeh. Vi kao da niste svesni kakvu šansu imate. Baš je priča, baš se lepo razvija u smislu da zbog nekog poraza ili razočarenja iz prošlosti, počeli ste pomalo da sumnjate u budućnost ili čak i u svoje sposobnosti. I ovo je znak univerzuma da treba da otvorite oči za te pozitivne stvari. Da se ponovo vratite u igru. Da ponovo radite na sebi, da se usavršavate. I definitivno vas to dovodi do uspeha. Ovo je bukvalno priznanje, popularnost maltene. Zavisi ako se neko bavi nekim javnim poslom. Bukvalno motivacija plus svakodnevni rad na tome što želite i brže nego što ste mislili dolazi uspeh. Brže nego što ste očekivali. I možda se pitate da li idete u dobrom pravcu i ovo je potvrda vaša da idete u dobrom pravcu. Ovo je potvrda da prihvatite neku ponudu ili neki izazov ili neku mogućnost novu, neku novu šansu, neku novu inspiraciju, iskru inspiracije. Ovo je mogućnost za novi početak. Ovo je mogućnost da započnete nešto što je usklađeno sa vašom svrhom, sa nečim što obožavate. Ovo je prilika da započnete nešto što ima šanse da vas dovede do ovog velikog uspeha. I znate kako, kad osetite rezultate, onda to postaje bukvalno nešto što ne možete da dočekate da nastavite da radite i onda će vam sve ići lakše. Ovo je poziv da izađete dakle iz tog nekog mrtvila. I bukvalno evo poziv za buđenje. Ovo je opet znači neka poruka, informacija. Nešto će da vas pokrene, nešto će vam dati ideju. Nešto će da učini da odjednom imate u glavi puno nekih novih ideja, planova. I ovo je također poziv da ne oklevate previše, možda ima neka doza nesigurnosti tu. Ali apsolutno poruka je krenite, samo krenite. Iako osjećate da trenutno možda niste spremni, da nije sve savršeno, da nisu okolnosti savršene, da još uvek niste nešto preboleli. Univerzum vam govori samo napred. Ova poruka je vaš znak da ako se sada pokrenete i otvorite oči za mogućnosti, bukvalno stavite naočare za nove prilike.
dolazite do uspeha. Niste ni svesni kako brzo može da se izdešava nešto o čemu do juče niste ni sanjali. Hajde da vidimo još, da vidimo Oracle karte. Šta je to što također treba da znate? Ove dve. Fantastično. Kaže, skočite. Napravite prvi korak, a univerzum će vam doći u susret i podržat će vas. Nema potrebe da se bilo šta doda na to. I još jedna predivna poruka koja kaže, verujte svom putu, svojoj stazi životnoj. I ono čuveno pitanje koje sebi treba da postavite baš sada, kada biste znali da ne možete da propadnete, šta biste uradili? Šta biste radili kad biste znali da ne može da ne uspe? Kada biste znali da će uspeti. Šta je to što biste odmah uradili? I tu je odgovor na to šta treba da radite, u kom pravcu treba da idete. I šta je to što zaista želite i što može da vas dovede do uspeha. Vidimo još nešto. Mudrost, dobro. Krenite se znanju koje je vekovima skupljano, onom mudrosti univerzalnom, onoj mudrosti univerzalnoj se okrenite. Pre nego nekim prizemnim stvarima i nekim svakodnevnim problemima, znači nađete podršku u viševekovnoj mudrosti. Attraction, privlačnost. Oživite ponovo svoje boje, svoje predivne boje, svoju životnu radost, podignite svoju vibraciju i privući ćete još više boja u svoj život i još više pozitivnih događaja. I u skladu sa ovim lepim bojama i sa cvećem izvući ćemo još jednu Oracle kartu da vidimo šta biljke imaju da vam kažu. Crvena ruža, skrivene tajne. 3 stvari ne mogu biti skrivene: sunce, mesec i istina. Imam utisak da treba da pogledajte, i ovdje imamo toliko tih ruža, da treba da dozvolite svojoj istini, svojoj unutrašnjoj lepoti da procveta. Jer kad tad to najlepše što nosite u vama mora da izađe na svetlost dana. Ne možete sakriti svoje talente i svoje darove istinske. Vidimo još jedno. Always joyful. Zapišite u svom srcu da je svaki dan najlepši dan vašeg života. Još jedan poziv za podizanje vibracije. I izvući ćemo i jednu poruku. Motivacionu. Pa da vidimo. Da zaokružimo ovu priču. Svesnost. Sad ću malo da prevodim, pošto je ovo na engleskom. Otvaram svoju svest
za ono ko zaista jesam, ili postajem svesna ili svestan onoga ko zaista jesam, i razumem da sam ovde da rastem i da se razvijam, da se oslobodim konflikta i da osjetim ko zaista jesam. Danas se oslobađam iluzija i ograničenja materijalnog sveta kako bi se približio još više svetlu. Sve sam jači i jači dok istražujem to predivno biće koje ja jesam. Eto. Ovo je poziv da se setite ko ste, uprkos nekim stvarima koje su možda učinile da to zaboravite. Da se setite ko ste i da krenete ka svetlu i da širite svoju pozitivnu energiju i da privlačite još više pozitivne energije i da dajete ljubav i da uživate u uspehu koji će vam ta nova pozitivna energija doneti. Ja vas pozdravljam i želim vam sve ovo i još više i još lepše od toga i vidimo se u nekom novom čitanju.